Hej. Zdravo, Toni. Aha. Joj, što si nevaspitana. Što sam ja nevaspitana? Pa, zato si nevaspitana, zato što se ne pozdravlja sa ej, a ne odpozdravlja se sa aha. Da. Aha. Nego šta se kaže? Ako ja tebi kažem zdravo, onda ti meni kažeš zdravo. A zašto ja tebi treba da kažem zdravo? Zato što smo vršnjaci. Sličnih godina. Drugari, braća, sestre se pozdravljaju sa zdravo ili, sad je moderno reći, ćao. Aha. Aha. Baš si mi pametan. Ne mogu više da te slušam. Znaš? Idem da nađem neko zabavnije mesto. Ajde. Pa, ne. Tonika, pa ne odpozdravlja se sa ajd, nego se kaže zdravo ili ćao. Ajde, onda zdravo, čao ili bla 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 bla. Joj, naprosto sam u šoku. Strašno. Joj, što je nevaspitana. Drugari, ako znate neki lep drugarski pozdrav, napišite nam u komentaru. A znate šta još? Zapratite nas ovako. Aha. A sad, znate šta? Idem da ispričam mami šta mi se desilo sa Tonikom. Vidimo se malo kasnije. Ajde, zdravo, ćao, ćao. Bez onog bla, bla, bla. Može i neki like. Zdravo.